Kaj si misliš, da imaš najdalje, da imaš neke druge merle? Pa kaj imaš na sredini? Pa kaj ti odmah delaš? Pa mi je krovište na jednu. Sole, vidu bi na bavili. Nekaj ga bi šta bavili ostalo ovdje na 20 komada 30. Ova ima tam, ova je tu. Nekaj bi šta bavili. Pa nije ti najebalo konstrukcija. Ti je najebalo. Nije ti čirekli ovdje. Kaj je? Hoćeš vidjeti da hoćeš psovat na Facebooku. Mario, vidi kak je pukla cesta. Da. Kak bomo sad na kupu? Morali bomo tam negdje ostaviti, a? Stanje s nama.